Pokolje. Znaš, kad igraš šunu, pa baci. Se potučemo ovde. A šta ste blagi toliko, šta niste tu nešto izmislili da povraćamo? Gucni malo. Možda ipak i bude to povraćanje. Kako nije? Drugo mesto. Šta pričaš? Nije moglo jednostavnije. Ćao ljudi, dobrodošli u treću epizodu Baci 5 podcasta. Ja sam Nikola i ovo je... Nikola također. A vi ste dvojica Nikola? Da. Nisi to znao? Ne. Ne možeš čak ni da omašiš kad kažeš. Prvo sam mislio da si se ti predstavio Nikola, rekao, a ovaj dolazi iz Nikola, pa ko je sad Nikola? Da nije prank bio. Današnji prijatelj ove emisije jeste jedna devojčica, Sofija Pranić, koja boluje od cerebralne paralize, epilepsije i tuberkulozne skleroze. I njoj su potrebna sredstva za dalje lečenje. Tako da ovu emisiju posvećujemo njoj. Njoj možete pomoći slanjem poruke 1660 na 3030. Naš današnji gost je Veselin Vladimir Zvekić Vesa. Tako je. Je li to bila dobra najava? Oba imena su legitimna. Znamo, pričao si nam sad malo pre nego što smo se našli koje više voliš, ali ne moramo to da ti pitam. Ne, volim što se uvijek ispričamo dok su ugašene kamere, onda kad se upade kažeš šta da kažem. Šta bude malo onako. Ne, šta, nismo hteli da te najavljujemo nikako pompenzno. Hteli smo da se možda ti sam predstaviš, ako ti to okej? Mada nije da ljudi ne znaju, pazi, ali ono. Da, Jel neprijatna situacija? Jako. Ne moraš gledati ništa. Pa nije, pa dobro, šta da kažem. Dobar dan gledalci, moje ime je Veselin Vladimir Zvekić i ako me znate, znate, ako ne znate, sad ćemo se upoznati i eto. Je li to okej? Divno, jednostavnost, harmonija. Vrhunski. U suštini, znaš i sam da je ovo podcast koji ima formu kviza, imamo 5 planetica, svaka planetica je zasebna igra, igraćemo se, zezaćemo se i ključna stvar, svaki put kad se ne snađeš u nekom odgovoru, uvijek možemo poslati poruku za malu Sofiju kako bi joj pomogli. Dobro. U ovoj igrici... Čekajte. Rokaj. Ma nema veze. A šta nema veze, te vidi drugi brend i šta stoji vam tu kao... Nema veze, trenutno nema tog drugog brenda. Pa baš zato što ga nema, da dođe jedan i drugi. Ono što ti nismo rekli jeste da u ovoj igri imaš 350 poena. Šta radim? Imaš 350 poena u ovih 5 igara. Svaka planeta nosi... Dobro. Ja da se ogradim. Nisam toliko upoznat sa samim konceptom, ali sam viđao vaše klipove i ovim putem moram da ih pohvalim jer su stvarno divni, kulturni i humanitarni momci koji zaslužuju svaki deo pažnje koja im se posvećuje. Hvala ti najlepše. Taman posla. Stvarno hvala. Ako si spreman, možemo da krenemo na prvu igricu. Apsolutno. Ova planeta se zove planeta znanja. Postavljat ćemo ti 10 pitanja iz opšte kulture i uvek ćeš imati 2 ponuđena odgovora, pa ti izabereš. A može? Pa to je onda... Znaš, nije toliko teško koji... Čekaj, nemoj napred. Ne, nego imam 50% šansi da pogodim. Tako je. Ako ne znam. Ali samo se opusti, verujemo mi u tebe. Ajde, ovo, dobro. Tako da možemo krenuti s prvim pitanjem, a to je koji je najveći organ u ljudskom telu? Srce ili koža? Koža. Tačan odgovor. Ali nemoj toliko brzo da odgovaraš, da ne bude ono... Dobro, ajde ponovo. Ne, ovo ti su... Znam. Ljudi, zna čovjek. Može drugo? Može. Koji je najviši planinski vrh na svetu? Kilimandžaro ili Mont Everest? Vršački breg. Mont Everest. Tačan odgovor. Pa kad smo kod malo geografijice, evo imamo još jedno pitanje. Koji je najveći kontinent na svetu? Azija ili Afrika? Azija. Tačan odgovor. Gledaš tako čudno, nisam siguran, ni u to što sam siguran. To je fora ovog kviza, gledaj. Morali smo tako da napravimo koncepciju. Dobro. Idemo dalje. Koji je hemijski simbol za vodonik? Za vodonik? H. Ili slovo O? Pa odgovorio je čovjek. H. Svaka čast. 7 vrsti hemije sam imao u školi. A čekaj, u kojoj si školi išao? Hemijska. Zaštita životne sredine. Vidite zašto se sve čovjek zalaže. Dobro, idem dalje.
Koja od ova dva grada je veći? Los Angeles ili New York? Pa New York. Tačan odgovor. Pazi, do sada imaš 5 od 5. Moramo te pohvalimo. Pitanja, jao. Čekaj. Ko je napisao Rat i mir? Dostojevski ili Tolstoj? Tolstoj. Svaka čast. Dobre. Kad smo već kod opet pisanja, da vidimo kako si s domaćom kinematografijom. Znojim se. Ko je napisao Ko to tamo peva? Pa sad. Kusturica ili Dušan Kovačević? Kovačević. Doktore, nemo šta da ti kažem, 7 od 7. Ozbiljan čovjek. Koji je glavni grad Južne Koreje? Pyongyang ili Seul? Seul. Ne znam da li ga pitamo više bilo što mislim. Tačan odgovor. Sad ćemo da vidimo kakav je si istoriju. Dobro. Ovo je pretposlednje pitanje u ovoj igri i to je ko je bio vladar Rimskog carstva kad se rodio Isus Hrist? Konstantin. Julije Cezar ili Avgust? Avgust. Avgust je Tačan odgovor. Pardon. Pogreška. To je to. I koliko pratiš fudbal? Ne toliko, ali pratim. To je to. Ovo ti je posljednje pitanje ovdje. Ko je osvojio zlatnu loptu u fudbalu 2022. godine? Leo Messi ili Karim Benzema? Reći ćemo ti Messi. Reći ćemo ti da je trik pitanje. Znači nije Messi. Razmisli. A znam da su ga slavili sad nešto baš jako. Pazi, ovo je 22. Da, ovo je bilo pre 2 godine. Znači dokren. Šta je zaokruženo? Dobro, onda nije Messi. Ja. Probaj. Šta god ti padne na pamet. Ajde Messi. Nije Messi. Netačan odgovor. Benzema, ali dobro. Čovjek zna za Messija, tako da... A dobro, nisam baš toliko neuk, ali ono sada sam strastveni... Pratitelj fudbala nisam ni ja što je najgore, ja sam ti basket. Drago mi je da nisam usam. Trebali smo njemu da postavimo pitanje. Da, teško da bi ja znao, iskreno ti kažem. Dobro, osjećam se lakše. U suštini, bio si odličan, 9 od 10 na ovoj planetici. To znači... Neke pare. To svako pita. Ovdje si osvojio 9 poena. Dobro, hvala. Tako da ja ću da ti sad tu upišem. Da bi mi mogli da pamtimo. Ti slobodno svaki put, brate, kad nešto nećeš da se snađeš, ali mislim da je ova sledeća tvoja igra, da znam. Hoćemo da krenemo dalje? Može. Druga igra ti je Planeta karata. Dobro. Prijatelji ove igre su Agape Cards. To ti je jedna igra koja se sastoji od karata, društvena igra. Društvena igra. Gde imaš neka zanimljiva pitanja i gde mogu gledaoci tebe da malo dublje upoznaju tvoje stavove. I ozbiljna filozofija može da se pokrene isto između nas. Šta je poenta? Izvući ćeš kartu, daćeš nam odgovor na to pitanje i onda ćemo mi u ovom slučaju biti sudije i oceniti tvoj odgovor 1 do 5, tako ćeš dobijati poene. Nismo rigorozni da znaš, a i da jesmo, verujem da će svako da kaže šta misli. Dobro. I samo da pomenemo gledocima, uz kod BACI 5 na linku u opisu ovog videa možete da ostvarite 10% popusta na kupovinu ovih karata. Tako da, ako smo spremni, karte su nam tamo. Dobro. Ovdje imaš 4 karte. Evo i njima da pokažem. Izvlačit ćeš jednu po jednu. I pročitaj naglas pitanje kako bi gledaoci znali ko je i onda nam odgovori. Može odmah? Može, naravno. Da li biste ispravili neku grešku iz prošlosti? Ako biste ispravili, šta bi to bilo? Muk. Zato što je baš mračno, pa ne bih da kvarim ovaj vibe, ali ne bih ništa. Zapravo sve te greške su me dovele do ovog ovde dvoseda gde sam sad. Tako da bih svašta, ali na kraju ne bih ništa. Da, ovo ti je dalo neko novo iskustvo. Da, apsolutno. Dobro, znači poenta priče je da se iz grešaka uči i da ti postaješ bolji čovjek. Pa ne možeš drugačije. Samo da ocenimo odgovor. Čekaj. U suštini, što se nas tiče, mogu si da mračiš ali opet je do tebe. Pa htio sam da kažem da bih sprečio mamu da ode to veče u grad kada je poginula. Pa, eto. Ako niste očekivali sigurno, tako da... Ne, pa to je do tebe, mislim. Da, pa dobro, da, eto. Svakako,
nema greške onome što si rekao, tako da od mene 5. Takođe od mene 5. Ja ste pristrasni sad, pa nemojte tako. Čekajmo, zagrevamo te polako. A nije, mnogo smo uzgotivili čoveka i onda nećemo da ima malo Nema plena. pristrasni. Nećemo baš keca da ti dam. Neka, ja volim da je fair play. Ništa, možemo dalje. Dobro. Ispričajte najneprikladniji vic koji znate, ne smijem jer bi me cancelovali ljudi. Onda onaj drugi najneprikladniji. Na YouTube-u možeš sve. Ne vidiš se smejem ko budala ove, ne smijem taj. Ne mogu sad da se setim baš najneprikladnijeg vica, ali mogu da se setim nečega mnogo bitnijeg, a to je humanitarna akcija i ovim putem vas pozivam da pošaljete 1660 na 3030 za Sofiju Pranić. Možemo dalje? Ajde, može. Postoji li neka stvar u kojoj verujete, a svi misle da ste poludili? Da. Ja svako jutro i koliko god ovo smešno ljudima je izvučalo i paradoksalno i ružno, ja kada se probudim, umijem i dođem sebi, pogledam se u ogledalo i mrtavo ozbiljan sebi kažem: Veseline Vladimire Zvekiću, volim te. I tako započnem dan. Da, eto, to je... Vidi, to je pozitivna afirmacija. Apsolutno. I znate vi koliko se to pokazalo kao delotvorno? Meni se stvarno život promenio. Vidi, Đoković priča o tome. Mislim, ja prvi verujem u pozitivnu afirmaciju stvarno, znaš, ono u tom razgovoru samim sobom. Koliko god da sam nervozan, neraspoložen, dođe mi da skočim negde, ali i u svakom stanju to izgovorim i stvarno mi pomogne. I uvek, bar jednu lepu vest čujem taj dan. Čekaj, jesi lik onako najbolji si? Ne najbolji, nego ono, bukvalno raspadam se, ono nije mi dobro, pogledam se: Veseline Vladimire Zvekiću, volim te. Ali pokažeš sebi... Da, ne, bitno je da izgovoriš naglas i da reprogramiraš podsvest. Ja se slažem 100% s tim, ja prvi verujem u to, tako da mene čista 5. Ja ne, isto, meni je ovo jedna od pozitivnijih stvari što generalno ljudi ne izgovaraju kao šta radi. Znaš koliko mi je bilo neprijatno, bre, prvi put kad, pošto ajde, u toj materiji sam sad i onda kad je trebalo to prvi put da uradim, ježim se kad čujem svoj zvuk na snimku, a ne da se gledam u oči mrtvo ozbiljno sebi, izgovaram lepe reči. Ne. Je li urodilo plod? Kako ne, apsolutno. Najbitnije. Apsolutno, da. Idemo dalje? Može. Šta može da vas povredi, ali ne i da vas povredi? Šta može da vas povredi više nego drugi ljude? Šta može da vas povredi više nego drugi ljude? Možda nešto na što si osjetljiviji nego drugi, ne znam. Glupost me vređa. Znam da na to ne bi trebalo da se trigerujem i da pokazujem bilo kakvu reakciju, ali ljudska glupost koja nema granice me užasava i Einsteinova ona rečenica me uvek vrati na kolosek, a to je: u dve stvari sam siguran da su beskonačne, svemir i ljudska glupost. Za svemir nisam siguran. Da, ali je glupost. Mislim da smo svi to prepoznali, bar jednom u životu. Tako da, eto. To. U redu. Što se mene tiče, ja ne bih kvario ništa, tako da osvojio si maksimalan broj poena u ovoj igri i osvojio si i planetu, pošto si odgovorio na sve. To ti još 20 pitanja. To ti još 20 poena, što znači da trenutno imaš 49 poena. Mene nešto govori da ćemo mi svi takve poene imati, pa onda se ni ne radujem. Morate malo strožiji da budete. Mi smo navikli... Čekaj, polako, ovo je druga igrica. Ne, sad će još onako malo rigoroznije. Dobro, nežni stanje. Sad posle ide, pa i to jeste. Više je stvar, mislim da te ljudi upoznaju s nekog drugog aspekta. Želim pokolje. Znaš, kad igraš šunu, pa baci. Se potučemo ovde. Ništa možda najviše. U suštini, sad dolazimo do treće igrice. To je planeta Tame. Stavit ćemo ti povez preko očiju. Ne zvuči toliko... Jer ako opet pričamo o nekim traumama. Ne zvuči toliko jezivo kao što jeste. Imaćeš povez preko očiju i daćemo ti piće ili neki sosić koji ćeš da testiraš i da vidimo tvoje čulo ukusa. Da imamo, da li možeš da prepoznaš dva sastojka koje će biti u svakom piću. Ali i miris. I miris, naravno, moćeš da koristiš i čulo miris. Dobro. Ako ti nešto sad bude, mislim, gledaj, piće su svakako najnormalnija, ali ako ti nešto neštima, uvek možemo da idemo dalje. Sve jestivo. Da, nemoj da se brineš, nismo ti... A šta ste blagi toliko, šta niste tu nešto izmislili sad? Da povraćamo. Nećemo, bilo bi jako. Hoćemo da krenemo. Tako da, ako si spreman, mi smo spremni da ti stavimo povest. Nikad spremniji. Ajde ga. Pazi kakve imaš orkice, vidi. Mančice. Jao, bravo. Mislim da će odlično da stoji.
Ne, dobro, stvarno ne vidim, ajde. Idemo. Već počinjemo. Pa da, laganica. Johnny je bolje upoznat sa pićima koje imaš, tako da... Samo ispruži ruku. Ručica tu. Vidi kao da čašu hoćeš da Aha. To. Polako, da ne prospeš. Uvijek da mirisneš. Ovo, znam ovo, čekaj. To beli luk? Ja. Ne znam. Gucni malo. Možda ipak i bude to dobro. Ljuti sos, ali ljuti sos i neku gađenu piće, ali to Fanta, kokta, šta je to? Malo drugačije. Blizu si. No sleep, kažu. Guarana, energijsko piće. Tačno. Aha, da. Hoćeš malo vode da ispereš. Ne mora, ajde, da još. Ajde, pa teo si čelično. Ajde sad da te vidimo. Idemo dalje. To je 5 poena za tebe, inače... Dobro. Prelazimo na drugo. Opet daj rukicu. To. Kafa, ima neka kafa. Ubo si. Sad nam fali. Naranđa. I tu si blizu. Naranđa. Tu si blizu. Možda si čak malo pre spomenuo. Još da nagrneš. Ovo nije strašno. Kafa i Fanta. Tačan odgovor. Doktorčino. Niste štedili. Pa nisam. Čekaj, mislim da ovo moram malo još da promešam. Super, ja dočekam. U ovome ćeš da uživaš. Što sam ja nagnuo onaj čili kao šta je. Polako. Si rekao da je jestivo, kao da je to. Idemo na treći. Ne, ima alkohol. Preskočit ćemo lagano. Volim. Ne volim. Preferiram, ali samo kad sam slobodan. Ja znaš onu foru, volim, preferiram, obožavam. Da. Pa rakija, šljiva. Ovo preuzela je rakija, ne mogu ovo drugo da provalim, šta je? Moguće. Preuzela, hajde probi ti. Ja ću probati. Ali ja mislim da po mirisu mogu da probam. Daj opet. Ajde. Sad je ova sezona alergija, ne znam koliko možeš da osjetiš. Rum? Nije. Da li iste boje? Vanila? Ne znam, šta je? Ajde. Si siguran da ti otkrivamo? Ajde, reci prvo slovo. Hoćeš od Od početka. Od oba sastojka ćemo ti reći prvo slovo. Znači prvo slovo jednog sastojka je V. Vodka. Ima ono drugo, za šmekere. Vino. Nije. Ne za tolike šmekere. Vermut. Šta? Ko još postoji bre na Lepo si krenuo. Viski. Viski. A drugi sastojak počinje na slovo K. Kažem ti, ne znam, ja ga osjećam. Aj probaj ti. Ajde da pomirišemo. Sigurno da njušni gospodin, on nije ništa tu probavao. Sad kad znam, mogu bi da provalim, znaš, ali kad ne znam, nisam siguran. Je to povrće neko? Pravi se od povrća. Izvini, ja sam ga čuo povraća. Ovo se pravi od crvenog povrća. I na slovo K? Ne znam, odustajem. Dobro, sastojci su bili viski i kečap. I čekaj, imamo još jedno, ali ovo ti je super, ovo mislim da će da ti bude odlično. Koliko? Najiskrenije, mislio sam da će da bude gore, ali nije toliko loše. I posljednji sastojak. Samo ćemo morati da ti damo jednu kašičicu. Da, ovo nije pićenca, ovo je sosić neki, tako da možeš da ga Ljuto mi je ono čilije sve. Kažem ti, ako hoćeš, možemo Ne, mislim zbog toga, nego zbog receptora. Ovo ćeš sad sa kašičicom, evo ti prvo čaša. I evo kašičica. Slobodno.
Pa bolje ti, Johnny, da si mu stavio... A može i sam, evo. Dobro, bravo, to je to. Srećno. Jel te privlači ili... Pa privlači me, na primjer, da je na roštilju, ali ovako samo... Ne. Ja, znam šta su ovi mirisi, ali mozak je kaša. Ovo, ima belog luka? Ma tačno, to je jedan sastojak. Majonez. Tačan odgovor. To je to za Možeš da skidaš. Da, nije baš da... Nije lako, ali gledaj, bio je pre početka igre u fazonu dajte nešto teško. Jel dovoljno? Voda. Ne, dobro. Ne, Zanimljivo. U suštini ovdje si imao 3 od 4 tačna odgovora. Kako 3? A dobro, jeste, da priznajem, dobro. Gledaj, bio si na pola tog jednog, ali ne možemo da priznemo. Dobro, ajde. Tako da si osvojio 15 poena ovde, što znači da imaš 64 poena sada. Dobro. Kako ti je bilo? Koliko smo prošli? Imamo još 2 planete. Tako je, 2 planetice, one nose najviše poena. Baš brzo nešto ide. Napravili smo tu formu kao da ne bude, znaš, da ne bude to dosadno ljudima. To je da ne bude kao klasičan razgovor. Da, mislim, mi možemo tebe sada pitamo, šta ti misliš o trenutnoj situaciji? U suštini, da krenemo. možeš najaviti četvrtu igru. Jesi spreman za četvrtu? Ništa, prelazimo na četvrtu igru. Ona se zove Planeta Misterije. Dobro. Ovdje zamišljamo osobu. Konkretno sam ja zamislio. Prošli put je gospodin. Imaš 20 pitanja koje možeš da postaviš. Ti možeš i ranije da pogodiš, ali znaj da za svako postavljeno pitanje ti se oduzima 5 poena. Dobro. Znači, u suštini pitaš jel si Srbije, jel muško, jel žensko i svako pitanje. Aha, ja tu osobu kao pogađam, ko je ta? Aha. Tako je. I bukvalno je poenta da je pogodiš i što manje. Da, jasno. Ali možeš uvijek da postaviš i 15 pitanja, opet ćeš osvojiti dosta. Dobro, jasno, da. Tako da, konkretno, pitaćeš njega šta god ti. Mogu da te pitam sad? Možeš odmah, evo krećemo. Da li je osoba živa? Nije živa. Ne. Da li je osoba muškog ili ženskog pola? Ne možeš tako. Ili jedno ili drugo. Da li je muško? Jeste. Sad sam kao pitam... Dobro, ne. Idemo pričamo o kojom naukom se bavio. Čekaj, šta sam te pitao, da li je... Živa i da li je muško? Da li je muško, da li je živa, da li se radi o domaćem ili stranom tržištu? Opet jedno... Izvini, da li je sa naše scene, sa našeg podnevlja? Jeste s našeg podnevlja. Našeg podnevlja. Da li je bio naučnik? Bio je naučnik. Da li je živeo pre ili posle 1900. Ili pre ili posle. Izaberi. Znači, da li je bio živ posle 1900. Jeste. Da li se bavi umetnošću? U stvari ne, naučnik je. Ne, naučnik je, pardon, ne. Čekaj. Naučnik posle... Pa dobro, ajde ići ćemo sa ovim pretpostavkom da je Nikola Tesla. Pretpostavka ti je odlična. Jeste? Jeste. Dobro. Se osjećaš? Nije moglo jednostavnije. Pa šta da ti kažem? Dobro, na prvu, ajde. Ali, s obzirom da si postavio 5 pitanja, znači da si osvojio 75 poena plus 20 poena za samu planetu, znači 95 poena iz ove igre. Molim lepo. Nisi zadovoljan? Vrlo. Vi? Pa ja sam zadovoljan. Mi smo zadovoljni tvojim radom, ne mogu da kažem. Ćeš malo da,
Da ne idemo odmah na... Da, možemo malo se iščavrljamo ovako sad mi. Dobro. Sami sa sobom. Čekaj, mene zanima, bre, kako ti se rodila ljubav prema kućnim ljubimcima? Ja dolazim iz manjeg mesta i od kad znam za sebe, znam i za životinje. I od kad znam za sebe, uvek sam imao nekog kućnog ljubimca. Da li to bila ovca, krava, patka, guska, nebitno je. Čak sam i kokošku imao koja je spavala pored mene, i guske i patke. Gusani. Svako ko je imao guske zna da su gusani vrlo zaštitnički nastrojeni kada imaju jato i onda kogod da im se približi, napadaju, ali su meni dopuštali i da se približim, čak bi i dolazili samostalno, samo inicijativno do mene i spustili šiju da ih mazim, tako da postoji od vremena pa do sada ta ljubav. Prelepo, znači imaš neku višu konekciju sa... Ja sam onaj šaptač, što bi šalim se, ne znam. Na stare ljude i na životinje sam najslabiji. I to kad vidim, to se cepam. Ceo. Ono što sam primetio na društvenim mrežama, da imaš baš posebnu vezu sa kučićima. Pa, trenutno. Moj ultimativni san je taj da sebi sagradim neku kolibu, neku kućicu negde na nekoj planinčugi i da imam veliko dvorište sa bašćom i sa životinjama i svih vrsta i posebno onih sa ulica. Da ih udomim sve, da ih dovedem tu i da imam resurse, da ih hranim i održavam i taj prostor i njih i sebe i eto, to mi je nekako utopijska možda misao trenutno. Pa nije, mislim, ja ne bih rekao. Ne, ja stremim ka tome, ja kažem da će to biti afirmacija. ali jako mi je krivo što sad, mislim, ajde pomažem koliko mogu, ali krivo mi je što ne mogu sve te životinje koje su na ulici da prikupim i da ih stavim negde na sigurno. Dobro, to je jedna od poruka gledalcima. Apsolutno. Da više vodimo računa o životinje. Slažem se, životinje podstiču i potpomažu kod empatije, posebno kod dece. I sad, ukoliko ste roditelji, niste sigurni da li da udomite ljubimca, udomite, jer će i pomoći i bebi, i vama, i imunom sistemu da se oformi, tako da samo beneficije ima od životinja. Ja se slažem. Slažemo se i mi pozivamo na isto to. Hoćemo da krenemo dalje? Slobodno. Izvolite. Ovo je posljednja igra. Ovo se zove Planeta vremena. Imaćeš 3 minuta da vidimo kakav si pod pritiskom. Užas, dobro. Ja ću ti reći koje je pitanje i pustit ću štopericu 3 minuta. Kad god se ne snađeš, ja mogu da stopiram vreme, da pošljemo neku porukicu za devojčicu i da nastavimo dalje. Mi ćemo ti dati asocijaciju i u suštini ovime ćemo i finiširati ovaj kviz. Tako da dodaj mi samo štopericu. Nemoj da imaš tremu, tu smo, lagani smo. U suštini, šta je tvoje pitanje? Moraš da nabrojiš top 10 najčešćih prezimena u Srbiji. Dobro. Tako da, vreme kreće 3, 4, sad. Nikolić. Tačno. Petrović. Tačno. Nije Petrović. Kako nije? Drugo mesto. Šta pričaš? Evo daj da pošaljemo poruku. Ajde. Pasiti me broj. Znači broj ti je 1660 na 3030. 1660. I u pitanju je Sofija Pranić. Malo sam zabogovao, ali ovo je idealna prilika da pošaljemo poruku za Sofiju Branić. 1660 na 3030. Sam dobro rekao? Jesi sve super. Sofija Branić. Ali ne, mislim da se neće čuti. Dobro. Čekaj, Juda. Šta smo rekli? Rekli smo Petrović i Nikolić. Sad ćemo mi da vam pomoć. Jel može, u stvari, a to... Boli sad ako misliš odmah za nešto. Pusti bre. Pa neću... Aleksić. Nije. Jedan naš političar se prezio ovako, a ime mu je Čeda. Jovanović. Tačno. Jovanović, da. Sad bih išao i Sredić i Katić. Ali slobodno, bukvalno bolje da... Ja znam da nije.
Imaš ovog što vodi Zvezde Granda, on je Saša. Popović. Tako je. Popović. To je 4. To je 4. Dobro. Pazi, ubo si na prvo 3 mesta. Odmah. Da, Jovanović, Petrović i Nikolić su ti najčešći. Zato što sam čitao taj članak nedavno, ali evo isparilo iz mozga. To 5. Može prvo slovo? Ajde, slovo... Đ. A? Đ. Đurić? Nije. Ajde dalje. Đoković? Nije. Nije, ali drugo slovo ti je dobro. Đo. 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 R. Đor. Koji je sport iza njega? Posteru. Bio je taj košarkaš naš Sale, Đo. Đorđević. Tako je. Đorđević, bože. Da, pusti se roke Ne samo. bih se satio, Đorđević, ne. Ne poznajem nikog ko se preziva tako. U stvari, ako poznajem, izvini, zaboravio sam. Ne znam. Uobrazio se kad je postao popularan. Pa je zaboravio. Ajmo dalje. Teče vreme. Ima još? Još ja kao čekam, kao šta? Ima. Čekaj, koliko treba imena? 10. 10? Reci čovjeku koliko mu je ostalo vremena. Ja mislio kao 5. Čekaj, dobro, ajde, Katić možda. Nije. Ne, rekao sam Petrović. Dačić. Kod političara. Ali kad smo kod političara, bio je jedan Velja. Nevolja. Pa pazi koliko se umeša u politiku. Bio je jedan Velja, prezivo se Ja, kako mi prvo slovo? I. Ilić. Tačno, i to si ubo. Marković? Bravo. Ostalo ti još 3 koliko ja računam. Još 3 i još 15 sekundi. Brzo. Đorović, Aleksić, Jović, 30 ti je ostalo. A nemoj za osvojio si 70 pojena ovde. Da. Ovde je svaki. Koja prezimena nisi ubo? Pavlović, Njegovo prezime. Dobro, Pavlović. Stojanović i ovo je inače na 10. mestu, pa i razumljivo što nisi ubo, Živković. Ko ona pevačica? Morao bih da razmislim, ali nekad bih pogodio. A dobar si bio, bre. Nije to dobro. Dobro, ajde. Znači, uzo si 234 pojena. Od? 350. Katastrofa. Nije. Ozbiljan si. Ovi što su bili, što su dolazili isto kao ti. Bukvalno. Pa zato kažem, skandal. Šalim se. A ti si pričao da se ježiš na glupost. Biće baraž. Da, Ne mora da znači, možda budeš i... Vidjet ćemo, formirat ćemo listu. Dobro je, kako se zove, mehanizam. Mislio sam da ćemo kao svi da imamo full poene, pa kao Kao, idemo, svi smo pametni influenceri, ludimo. Ne, ali kažem ti, ovo je, mislim, kao osmišljeno je da je baš teško možda da se osvoji preko 300. Da. Znaš, stvarno je ono... Naprimjer, ti da nisi ovu pretposlednju igru ubo iz 5. pokušaja, znaš, ono, to, da si otišao na 12-13 pitanje. Sramota, pa da, sramota. Tako da u suštini čestitam, osvojio si 234 poena. Dobro. Kako ti je bilo? Očekivao sam mnogo gore, vi ne znate koliko overthinkujem u nekim, neću da govorim anglicizam, da se koristim anglicizmima, služim anglicizmima. Previše razmišljam i onda sam mislio da ćemo ovde sad kvantnu fiziku, astrofiziku da izučavamo, da polinome rešavamo, ali dobro, lepo je. Da, bilo prijatno, baš To nam je drago. zanimljivo. Hoćeš da nam kažeš, pošto smo sve završili, kakvi su ti dalji planovi, pričali smo da previše radiš i tako dalje, ima li nekog rešenja za to ili ostaješ u istom tempu? Pa ja se eto nadam nekoj svetskoj revoluciji gde ćemo svi da se odreknemo Rado. ovog čega god daje i lepo svi u planine i da pravimo da imamo naše
bašte i životinje i šalim se. Ali, mislim, ne šalim se, to je jedna utopijska misao trenutno, ali ko zna u nekoj budućnosti dalje ili skoroj, ko zna šta će biti moguće sve. Ali planovi za konkretno moju budućnost su takvi da ih nemam. Evo iskreno. Baš... I to je nešto što me možda što mi možda i pomaže jer se ne opterećujem, ali opet me i unazađuje jer nemam kao jasan cilj. Mislim, imam jasan cilj, nije da nemam, ali nekako živim neopterećeno. Pa sad, kako bude, biće. Naravno, trudim se da taj neki period unapred da imam donekle definisan, ali ne sad previše. Dovoljno da pokrijem ono osnovno i da imam i sa strane malo to što želim. Mimo toga, šta bude, biće, ne opterećujem se, pa kako bude, biće. Ali imaš neke kratkoročne planove? Pa... Ono što možda treba neko da zna od javnosti. Pa, što se tiče kao projekata nekih ličnih ili nešto tog tipa ne, jer sad kao radim to što radim, pa onda su mi to projekti, lično i moji, jer se ponašam, mislim, na kraju ispadne kao da sam mini agencija, ali ovako nešto vredno pomene ne. Nije sad nešto da sam... Dobro, pa izbacujem album. Šalim se, zašto mi je pogledao. Ja rekao, vidi ga... Pazi sad koliko ljudi... Kako bi bilo umetničko ime tu, brate? Jel bi bilo veselije... Veselin. Da ne bude kao ovo klinci Veselin. Kulturom, znaš. Pa, eto vidiš, Chan Li, Veselin Li. Ali, pa eto vidiš, zanimljivo za razmišljanje. Mada Veselin je nekako, znaš, i univerzalno može da posluži za razne branše, sfere, poslove, ne znam kako da... Pa jeste. Može da bude... Doduše, dosta ljudi kada me pozna misli da je to... Umetničko ime. Da. Ili ne alter ego, kako se zove, pseudonim. Ali... Nije. To je isto anglicizam. Ja mislim da jeste anglicizam, ali? Nemoj mene da gledaš. Nisam ja u kvizu. Ne sam školovala. Ma, superiška. Šta su vaši planovi? Ništa, naši planovi su da dovodimo goste ovde. Na, daj Bože, nivou na kom što si ti. Sad vidjet ćemo da li je to ostvarivo. Da se posvetimo ovome i da, jel te, valjda, pomažemo ljudima, edukujemo ljude koji gledaju ovo. I... Aj malo promenimo ovu scenu na neki, da damo drugi neki... Da, mislim da nam je to možda finalni cilj. Da. Ajde, kroz ove naše platforme i akcije malo podignemo svest ljudi. Da, to se definitivno osjeti i baš mi je drago zbog toga jer ste baš osveženje u umoru ovih... Ne mogu ni kažem gluposti jer opet ljudi gledaju, ali nekonstruktivnosti možda, tako da bravo, lepo od vas. Hvala ti puno. Taj teret. Hvala ti puno i što si bio, šta da ti kažemo, stvarno bilo je zadovoljstvo deliti istu prostoriju s tom, ipak si ti nego ko je, koliko smo rekli, 8 godina na visokom nivou, što je preteško. Moje vreme, to bilo. A ne, ali stvarno je preteško. Znaš, pričali smo to malo pre koliko je to teško s muzikom i... Ja volim da kažem, dokle god su ti namere utemeljene na univerzalnim vrednostima poput ljubavi, dobročinstva, saosećanja, empatije i svega toga, da ne može pogrešiš. I dokle god to radiš iz neke dobre, iskrene namere, nebo ti je granica. A možda i to tvoj recept, ono malo pre što si rekao, ono da kao nemaš planove, ne želiš da se opterećeš, možda baš to je jedan glavni razlog što i dalje traješ. Jeste. Znate koliko mi je u prošlosti ljudi govorilo sad iskoristi momentum, sad iskoristi ovaj trenutak, jer ako ne iskoristiš sad, nikad nećeš, sad zgrći lovu, a meni od tih priča, znaš, ne može da ti ne prođe kroz glavu kao pa šta ako je u pravu, šta ako je sad to i međutim, hvala Bogu, kod mene je preovladao onaj moment, ma baš me briga kako bude biće, nisam ovo počeo i s nekim ciljem i nekom namjerom, prosto desilo se spontano i slučajno i evo spontano i slučajno se dešavalo 8 godina i vidjet ćemo dokle će se dešavati, tako da se zaista, ali iskreno ne opterećujem tim stvarima. Verovatno odatle i crpiš tu kreativnost koju imaš, mislim to je ono što smo pričali takođe, oslobađaš mozak, odnosno stavljaš ga na ispašu da bi mogo da...
I jeste, i inspiracija dođe sama. Samo ako imaš dovoljno smisla da je primetiš i uhvatiš. Tako da... To je jedna od poruka ljudima. Naravno, ljudima koji bi možda želeli da se bave ovim poslom, nemojte da se opterećujete idejama i time šta da snimate, šta da radite, kako da radite i ostalo. Ako ste se već donekle afirmisali, naravno na početku je tako jer prosto mora da postoji neka dinamika, ali kasnije pustite sve da ide svojim tokom i kad nemate ništa imate sve. Ne znam da li mogu tako da kažem, ali ko razume shvatit će. Ništa, mi da ti se zahvalimo što si bio. Tamo posla, hvala vam na pozivu. Tako da nadam se da i u budućnosti ćemo ostvariti neke saradnje. Ako budeš bio raspoložen. I zapratite čoveka na njegovim društvenim mrežama. Zapratite njih. Mene već znate, njih zapratite. Ovo je osveženje koje nam treba. I ništa da odjavljamo. Može. Hvala vama što ste gledali 3. epizodu Baci 5 podcasta. I gledajte nas u 4. epizodi. Da, inače ovako završimo, znači pozdraviš se s njim i sa mnom isto vreme, to. Vi gledajte. Da, eto.